Pozdrav narode. I u mene opet. Danas je, ja mislim, 7. maj. Čini mi se. Sad ću vidjet. 6. 7. osmi koji? 7. 7. maj. Še ne znam. Neki su ljudi dole došli s autima, to sam vidio. Ali nisam nikog sreo u šumi. Hajde, rekao da probam još naći neki vrgan danas. A su nam tek su krenuli, čini mi se, jedan sam našao, ali teško je sada naći, to je tek početak. Tražim dakle na onim mjestima gdje mislim da ih ima. Treba obratiti dakle nadmorska visina, temperatura, nije kod svakog istu. Kod neko kreni prije, kod neko kasnije, sve zavisi. Tako da, nemojte se ljuti ako ništa ne nađete. A možda i ja neću tu ništa naći više. To jest mislim danas. Pa ajde pokušati. Ako šta i nađem, znači objavit ću ovo što sad govorim. Ako ne radim ništa, nema ništa ni od ovog sad što pričam. Pa tako, čujem se. Poslije kratkog lutanja, evo, ovdje kad pogledate, ne vidi se ništa. Ali ovamo, sad ćete vidjeti. Još dva vrganja, ali nisu veliki, nego su baš mali, skroz mali. Evo sad ćete vidjeti, to su trunke božje. Evo da je tamo. Gledajte. Čovjek bi rekao ovako na kameri da su veliki, ali nisu. Ovaj jedan je nešto grickalo već. Samo što je pomogao glavu odmah. Se ga zakačio neki životinje. Malo. Dakle, 3 za ovu godinu. To je bilo to, narode, za danas. Neću više tražiti, bio mi je samo cilj da pronađem bilo šta. Eto, čujemo se u narednom videu. Ćao!